Αγίας Πατρίσης, Κύριε, Κύριε, της υποστήσετε, ότι παράσι ο ύλας νοσέστη. Τον Αρχή Κύριε. Ο ίμε Ότσα η Σύνα η Σβέτογα Δούχα. Αμήν. Draga braćo i sestre, danas 19. jula po starom julijanskom kalendaru ili po novom 1. avgusta Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja prepodobnu Makrinu, svetitelja Stefana Despota Srpskoga i prepodobnu Evgeniju Lazarević. Njihovim molitvama Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Porfirija Kavsokalivita, naslov besede, pomolit ću se za tebe i ti ćeš se oporaviti. Očekivao sam te, ti ne samo da nisi poverovala mojim rečima i uveravanjima, nego nisi poverovala ni mojim molitvama. Šta ćeš učiniti sa sobom? Blagosloveno čedo. Ti si prekinula svoj odmor koji ti je tako potreban da bi me videla. Kažeš da moje molitve ne dopiru do tebe i zato si zapravo i došla ovamo. Ovakvim rečima starac Porfirije dočekao jednu studentkinju, želići da ju na taj način pokaže svoje nezadovoljstvo zbog njenog maloverja. Zatim joj je rekao, hajde, sada mi ispričaj šta su ti rekli lekari koji su vršili ispitivanje. Ono isto što ste mi rekli i vi, starče. Stvari stoje veoma loše, to je rak. Izgovorivši ovo, devojka je zajecala. Zašto plačeš? Gde je tvoja vera u Boga? Zaboravila si čak i ono što sam ti rekao preko telefona. Ili se možda u tvojoj glavi začela misao da je maligni tumor jači od Boga. Ako je tako, onda praviš veliku grešku. Ne postoji, čedo, ništa veće od Boga. On i samo On je iznad svega i od njega zavisi sve. Prema tome, dosta je suza, ja ne želim da vidim svoja čeda, uplakana, nesrećna. I hajde sad, ja ću ti, kao što sam i obećao, pročitati molitvu i vidjet ćeš kako će se brzo tvoje zdravlje popraviti. Tako se i dogodilo. Otac Porfirije je počeo da čita molitvu, što je trajalo dosta dugo, dok je istovremeno mesto tumora osenjivo krsnim znamenjem, starac je s takvom snagom utiskivo krsno obolelo mesto da su na koži ostajali vidljivi tragovi. Njegova vera bila je toliko jaka da se rezultat nužno morao pokazati kao pozitivan. Okončavši molitvu, starac Porfirije je dobio obaveštenje od Boga. Njegov sveti lik blistaje od radosti. Njegova prozba bila je uslišena. Veliki je Bog u kojega je tako čvrsto verovao starac, kojem se klanjao i kojem je tokom nekoliko decenija služio sa takvim samopožrtvovanjem. Pogledao je na njegovu iskrenu molitvu i izvršio je veliko čudo. Bolest je bila pobeđena. Bolesnica je u jednom trenutku ozdravila. Starac ju je pogledao i odmah je primetio promenu. Umjesto suza, u njima je zaiskrila radost. Umesto očajanja, u njima je zablistala nada. Potištenost je ustupila mesto osmehu, bolest zdravlju i najzad smrt životu. Uistinu, tako su prekrasni plodovi vere. Šta se dogodilo s tumorom koji je bio veličine jajeta? Usudila sam se da upitam nakon što je povest bila ispričana. A šta ti misliš? Ja sam vas pitala, a ja pitam tebe, čedo, no, šta hoćeš? On je propao, nestao, ispario, otišao je tamo dakle i došao. Posle nekoliko dana nije se moglo primijetiti čak ni gde se nalazio. Znaš li ko je naš Bog? Ko je On, pitam te. Onaj koji je sve stvorio i koji sve menja prema svom blagovoljenju. Tačno je, tako jeste i neka si blagoslovena. I da znaš, čedo, da Bog za sve i u svemu ima svoju zadnju reč. Njemu neka je slava i hvala vavijek. Amin.